Piši Milijana ovako. Sine Mišo, ja ne viđeg veće budale od tebe, koja radi više protiv sebe, do tebe. Uči, sigurno nijesi doslen. Uči, sine, ili mi se nemoj pomaljat na oči. Svi smo ovdje uglavnom dobro i zdravo, koje i tebe želimo. Svi su ti se ovdje mnogo uželjeli, a ja nijesam Bog zna koliko. To da znaš. Šiljem ti ove pare, pa preturi do prvog nekako. Ovo ne piši, znam da je malo, a oklen mi više. E sad ovo piši. Ovo ti je 3. fakultet i ako Bog da, javnim da ih nema više. Nemoj, kumim te imenom svevišnjim, da ne učiš. Milava se otelila Mašala. Mašala. Pa sad imamo još i Vočića Zekonju. Aj zdravo, tvoj otac Radosav. Jesi li napisala? Tvoj otac Radosav. Jesam. Tako. Mogu li mu i ja dopisat 2? Ima li gdje stat? Ima. Onda dopiši. Jesi li dopisala? Jesam. No, pročitaj šta si mu napisala. Dragi brale Mišo, ljubite i grli tvoja sestra Milijana po 100 puta. Dobro. Onu kučku nijesi pominjala? Koju? Onu Obrenovu. Eno je opet oblijeće oko kuće. Ne ja, Bogo mi. Dobro. Hoće ti ga i ti da uči. Oklen, tata, znaš da ne uči. To znam, a oklen znam, ne znam. Brzo će on amo. Ne uči, Bogom. A se ne javlja, znam da ne uči. Da se javlja, učio bi. Možda uči, pa nema kad. Nema kad? Dopiši ovako. Možda, sine, nemaš kad da se javiš, a zato te sram bilo. Jesi li napisala? Nijesam. A što? Javit će se on. Dopiši kako ti rekog. Jesi li sad dopisala? Jesam. Tako. Sad ga oliži i turi pod guzicu da se zalijepi. Pod guzicu? Što? Neupitujno radi što ti se reče. Što? Šiljem pare u njega, eto što. Ma ne rgaj se, moš smirno 2 minuta. Dobro. Da sam bliže ko što nijesam. Otišao bi ja pravo na fakultet da mu viđu ocjene, ovako... Dok je bio u srednju školu, lakše mi je bilo. Mogao sam skoknut svake nedjelje. Jesam li dosta šeđela? Jesi. Novi to pismo da viđu. Vide li se pare za Boga? Ne vide. A? Ne vide se. Dobro.
Danas će Joksim i opet do Šavnika. Odnijeće mu to pismo. Ček. Sjećaš li se, pisali mu da uči? Pisao si mu? A jesam li za Boga? Jesi? Moreš li im što, lijepo sava? Krlje nekakve bubrege odvaliti. Daj mene malo da te odmijenim. Neka mogu i sama. Je li Milijana kući? Nije, što ti treba? Dano mi to. Nešto onako. Dano mi to. Neka ni mene teško. Dano mi đavle to što. Tako, daj još dvije. Aj, kad si zapela. Aj, dobro. Šta si navadila ovu jeku obranovu, pa nam ne odbija s praga? Jesam je ja navadila, Bogo mi. No evo, pišemo Mišu pismo, pa upitaj njega. Nećemo je stavljati u pismo, ne. Jeste li ga zapečatili? Jesmo. Koji ga zapečatiste bez mene? Što? A htjela sam djetetu poslat 2 jabuke. Drugi put lijepo Sava dođi kad je vakat, pa turaj što hoćeš. Šta ste mu pisali? Tata ga je šetovo da uči. I opet? Ma nije sam mu prošli put pominjao knjigu, više no jesi li ti? Jesi svaki put isto. Za drugo je sam šetovan. Evo mu 2 godine ne pominjemo da ne uči, a stalno nas sluša. Neka je on mene živ i zdrav. I nek uči. Nek je on mene kako valja. Ništa mu falit neće ako uči. Dočekala majka, blagoš majke. Samo što vojnik nije. Nek uči, lijepo Sava, nek uči, vakat je. U vojsku može svaki. Ljeposava! Ljeposava! Evo, Zapiri tu vatru, crče se. zapirila sam. Polako. Baba, rado sam pisao pismo Mišu, pa ga zapečatio. Radosave! Oj, Što mi ne reče? što majko? Da turim djetetu za duan. A ne puši on majko. Nema mu poklon doći da ne puši. Nije doslen pušio. Nije doslen i student bio Radosave. Jes majko, ovo mu je 3. godina. Nije vala. Ovo mu je 1. godina te za doktora uči. Šta je vama danas te mi napadate na dijete kada je potonji? Turila bi moja koji dinar. Nek mu se nađe za svaki slučaj. Može bit propuši. Pa što nijesi prije rekla? Nijesam ni čula da ste mu pisali. Imala si kad majko, sad je zapečaćeno, evo vidi. A šta si mu pisao? Koji obično. Samo sam mu rekao da ga svi pozdravljamo i da ne možemo iščekat kad će doći. Jesi li mu prijetio? Prijetio. Pa ne vala, više no jesi li ti? Svaki si mu put doslen pisao da ne dodi ako ne uči. Ne vjerujem da si sad preskočio. Sad nijesam, pitaj koga hoćeš. Znam ja tebe. Svaki mu put isto pišeš. Sad sam obrnuo majko, pa sam ga samo malo šetovo. Sjedi, baba. Otpečati pismo Milijana pa ga pročitaj. Nemoj majko, izbucat će se pare. Pričaj jesi li mu prijetio. Ne vala, pominjao mu knjigu nijesam. Ne vala, nao mi palo nije. Otpečati ga Milijana. Ma nemojte ovo otpečaćivat, majko. Pa mu vi pišite drugo. Pišite mu što god hoćete. Nećemo vala drugo, no svi najedno. Nijesmo se dijelili do danas. Da se zna šta je napisano, predstavit ćete mi dijete. Zaveži, žena. Aj, zaveži. Ma nemojte mi dirat pismo ovi put. Sad mu treba jedno ovako. Otpečati ga Milijana. Hoću li? A nemoj, majko, mislit će da nam nije stalo do njega. Zgranut će mi se dijete. Vas da mu prijetiš. Dobro veliš, baba. Kad mi on završi za doktora, lako ću ja. Blagoš ga majki u doktora.
Blagoši babi. Dobro, dobro. Samo mu vi pišite tako kako hoćete. Onda časti mi neće ni medicinska sestra biti. Otpečati ga, Milijana. Hoću li, tata? Ma nema gdje u njega više ništa stati. Nema se gdje više slovo zabosti. Ne bi ja, majko, branio da se raspečati i da ima mjesto iza vas. Rad bi bio da možemo svi zajedno ovako da mu pišemo, ali kad nema mjesta, evo pitaj Milijanu. Ima li Mišure? Ima s druge strane papira. Eto, čuli je. A ako mu napišemo iz druge strane, onda neće dijete znat. Okle treba početi da čita, pa će mu se zamantati u glavu. Oće, časti mi. Znaće što neće znat. Vuče li tebe ko za jezik? Ne mene niko. Pa nemoj da te ja povučem, mama. Radosave sine, sram te bilo. Što si mi napon unučat ko da su kopiljani, a ne moja djeca. Otpečati pismo Milijana da ja vidim šta piše djetetu. Nemoj, maj. Dobro, dobro. Sad će se vrnut Miladin pa ćeš ti to njemu sve reći. Pa dobro, de. Ajde, otpečati ga. Evo, pečatila sam ga. Ajde, čitaj. Nije Mišur kod kuće. Neđe u selu, rekla sam ti. A kad će doći, Boga pitaj. Voli reći da sam je tražila. Hoću, a dođe. Da nije pisao Mišo. Reću ja Milijani da si je tražila. Rekao da vi nije pisao Mišo. Nije pisao, nema kad. Pisao je da nema kad, mora duči po vas cijeli dan. Ni mene ne piše, obećao je. Rekao mi se stalno javljat. Nema se on kad svakom po selu javljat, ima preča posla. I to što momci noću djevojki obećaju, danju se ne važi. Čuješ Obrenove volovotke, šta pita? Ona, Bogu mi, ko da on ništa drugo ne radi, no misli kad će se kojo javit. Ja sam pismo otpečatila. Ne zna ona da joj ja babu znam. Obila je iz kadro i modro. Ja sam pismo otpečatila. I ti dalje od nje. Nemoj da te vidim dješ njom, da te jad nije naša. Ne obilazi ona oko tebe zbog tebe. Da joj ne bude malo doktor. Hoću li ga ja čitat? Aj, čitaj. Mora li majko na glas? Hoćemo li je čut ako bidne use čitala? A ne, doduše. Onda mora na glas. Aj, čitaj. Sine Mišo, ja ne viđeg veće budale od tebe. Ni ja Radosave od tebe. Koja radi više protiv sebe do tebe. Sram te bilo, Radosave. Uči, sigurno nijesi doslen. Uči mi se nemoj pomaljat na oči. Radosave, obestravit ćeš mi dijete, jadana na te mate bili. Svi smo ođe uglavnom dobro i zdravo. O, hvala Bogu, jedna ljudska riječ. Koje i tebe želimo također. Od Boga mu zdravlja. Anđeli s njim. Svi su te se ođe uželjeli, a ja nijesam, Bog zna koliko. Da se prekrstim. Da se prekrstim. To da znaš. Znale te kraste po glavi, sine Radosave. Dobro zboriš, majko, tako, da ako se ispravi. Umukni. Šiljem ti ove pare, pa preturi do prvog nekako. Znam da je malo, okle mi više. Okle, mi moramo i pretrpjet, ali njemu mora biti. Pa to sam rekao da ne pišeš. Jesi slobodno. Jesi, čudila sam se da nijesi. Njemu koja goj ljudska odleti, on je precrta. Ovo ti je treći vakulte. Kamo sreće da je treći. Ima ih najmanje još toliko. Samo prijetiš bi reko sila. A ovo je treći put, ovo je prvi put, majko. Nemoj kumim te svevišnjim da ne učiš.
Milava se otelila, pa sad imamo još i Vočića Zekonju Mašala. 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 Aj, zdravo, tvoj otac Radosav. Ovo mu slat nećemo. Sram te bilo, sine Radosave. Piši drugo. Drugo, no kako? Kada nema majke, nije me ni spomenuo. Priupitaj ga kako je. Priupitaj ga je li gladan, je li žedan, čami li dijete bez nas. Je li zaboravio babu? Koliko sam ga samo puta oprala, očistila, naredila. Ja nijesam vala ni jednom. Kad slušam vas, ne znam jesam li ga i rodila. Piši ovako. Dragi, mnogo uželjeni sine Mišo, budalu, ko što je tvoj otac, moj sin Radosav, još nijesam sretala. Ne oči mi, sram ga bilo. U prvo pismo mu je jedino tačno da je Milava otelila Vočića Zekonju Mašala. Mašala. Šiljem ti ovu crkavicu. Ne viri Radosave koliko ću mu poslat, ne viri, viri omanit. Nijesam, majko, na mi glava ovdje slučajno. Gdje ono stado, Milijana? Ostala si kod... Šiljem ti ovu crkavicu. Šiljem ti ovu crkavicu, nek ti se za dua nađe. Pa ima tu najmanje da dvojica puše. Koliko je vidjet nećeš sad kad bi provrečao. Ko da mene to zanima. Piši dalje. Da tvoja baba vidi očima da se oženiš, pa će lakše u zemlju. Nemoj mu pisat, majko, da se ženi ako znaš šta je milost. Nemoj, majko, zadnjeti preobuke. Piši dalje. Da tvoja baba vidi potomstvo, pa da sklopi oči. Nemoj mu, majko, pisat to. Ne treba mu dva put reći. Oće on, sigurno, oće. Ima mu po kome doći. Piši. Ljubite tvoja baba, a i džed bi samo nije ođe. Ma nemoj, majko, ono da se ženi, ako te umolit mogu. Jel da je lijepo da treba dopisat? Ono što sam ti napisala da se ženiš, nije tačno. Ono se omakla olovka Milijani. Da spram sebe nađe ženu, sad bi ja od sreće koje je vitezala, profesorku ili doktorku, neku učenu, a ne da potkuplja ovuda po selu nekakve volovotke. To piši. Nađi ti, Mišo, blagoš mene pravu ženu. Lakše će ti biti, imat će ko da te opere. Onda piši ovako, Milijana. Sine Mišo, ja sam ti prije ovoga napisao jedno pismo, ali nijesu dali da se uturi. I opet prijetiš. Ma ne prijeti, majko, nego istinu zborim. Piši, djetetu ljudski, što se stalno bodeš? Dobro. Piši, Milijana, ovako. Sine Mišo, djed nešto prška kod ovaca. Sve je na polju smrzlo. Niđe čeljadica. Milava je otelila Vočića Zekonju Mašala. Kad Zekonja poraste, bit će pravi vo. Kad ste napisali sve o Zekonji, ima li mjesta i da mene spomenete? Ajde. Piši. Oči moje jedine. Ti govno ti podnos. To ja da ga ne urečeš. Hoću li to pisat? Ne znam, moreš li? Okle, ja znam. Bogo mi nije zgoreg. Da turimo. Ja ne bi. Što? Ne ide to u pismo. Ide li za Boga? Turi ti, ne fali ništa.
Turi. Dobro, Milijana, piši. Oči moje jedine, govno ti pod nos. Tako. Uželjela te se majka do neba. Pa eto, Pa eto, uči ako ćeš. nijesam to štjela. Ne znam jesi li Ljeposava ili nijesi, ali se tu druga riječ izmisliti ne može. Piši ti, Milijana, dalje vako. Pa ti šiljem ovu crkavicu da kupiš sebe šta ti je drago. A ti ćeš vidjet šta je to. Nakupi se, on ljepota Božja, nakupi se ne bi da je plastio. Crkavica amo, crkavica tamo, nema rašta učit. Čuvaj se, moj sine. To je veliki grad. Ima svašta što ne valja. Ima svakojakih ljudi. Drži se onog tvog cimera. Čuvaj se auta. Živio mi 100 godina. 100 godina? Je li malo za Boga? Malo dušmanin, oklen malo. Eno ti džekne, pa ti vidjeli malo. A nije vala. Što ga sokolite svakavi čas. Sad ću ja. Dragi, jedini, brale Mišo. Jedini, no štano jedini. Jedini, tako mi Boga, je promijenio 3 fakulteta. Pa neka i 7. Pa nemam ja, majko, ništa protiv i da je 7. No se jedan uči 5 godina, pa ti vidi. Šta da vidim? A njemu treba 30 godina da završi. Sve li ti o glavu, Bože, Bože. Nastavi, Milijana. Svi se u selo raspituju za te. Nećete za Boga pominjati onu kučku obranovu. Pogledaj je kako bi igrala. Nju preskoči. Ne piši to. Čuješ, kučke... A javi se. Ko zna što zove? Muka pogodi što zove. Nastavi, Milijana. Ajde. Šiljem ti da kupiš nešto za se. Pare mi je dao džed kad je prodao jagnjat. Pa ti odaberi šta ćeš uzeti. Koliko ti je dao? Sad će doći Miladin pa će ti on reći. Ko da mene to zanima, no ko velim, koliko je Goj dao, nek predvoji, pisat će mu se i opet. Nastaviti, Milijana, nekom priča šta goj hoće. Ljubi te i grli tvoja sestra Milijana po 100 puta. Niko ti nije pomenuo da učiš, pa ti vidi kako ćeš. Samo bi ga prestravljivo. A ne bi majko noće zaboraviti što je tamo. Naku radost još rađala majka nije. Ne, bogome. Nije on u sliku taki ka što je ko pojava. Oliži, Milijana, kuvera ti zalijepi. Aj da mu iz okola napišemo vako. Nas ne zanima kako učiš, no se u selu raspituju, pa javi. Oliži, Milijana, kuverat kad velim. Ne može ođe sve stat. A zbij ga nekako. Ček. Dede. Daj mene, ja ću ga sabiti. Sabit će Ljeposava, vidjet ćete. Može ona u kuverat sabit para, više, no i ko na svijet. Može Ljeposava mimo druge. Evo, Radosave, sad je sve po tvome. A vidjeli se pare?
Ne, Radosave. No mi to pismo da viđu. Bogo mi se vidi da unutra ima nešto. Da mu ih ko ne ukrade. Ako tebe prođu, manje im je opasnost. A ukradoše li majko Peru lani, sjećaš li se? A vi ko sam ja zaludu da ne možemo svi stanut. Tisni ga pod kredenac, da se ispegla. Ništa se vidjet neće. Ajde lijepo Sava, digni kredenac, a ja ću te kuražit. Da ti ne bude teško. Ne pričaj mnogo, nego jesi li čula što sam ti rekao? Jes. Ajde. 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 Digni lijepo Sava, pripomazi Mišu. Go. Šta je novo? Da se nije zaratilo? Nije, tata, no napisa smo Mišu pismo. Ali sad ne znamo kako da ga doturimo do grada. A mene? A ja ko da nijesam živ. Turili smo da si kod ovaca i da nijesi tu. I što ste mu pisali? A svak pomalo i svak ponešto. Evo vidi, nadušilo se ko naduta krava. Otpečati da se javimo unuku. Nemoj, tata. Nema gdje sad. Pomaćeš se ti. Ja? I ti, u stranu se malo. Ima ovdje još živih. Nemoj, tata, jedva smo i ovo skučili. Otpečati. Bucaj kad velim. Imam jednoga unuka, doktora. Bucaj i turi me na prvo mjesto. Bogomiće teško. A što ti znaš? Što ti znaš? Nemoj da vas sve išćeram iz pisma. Jeste li čuli? Jesmo. Rekog, bucaj i turi me na prvo mjesto. Izbucala sam. Ima li tu gdje stat? Pođe nema. Uzimaj drugi ris. Uzmi jedan cio za mene. Uzela sam. I opet Obranova kastigulja. Džabe ovijavaš, u kuću nećeš. Nije Milijana kod kuće. Otišla je neđe ni selo. Reci joj da sam je tražila. Hoću, a dođe. Ako bidnete pisali Mišu, pozdravi ga, Oli. Hoću, kako neću. Ja bih mu pisala, no ne znam adresu. A što će ti Milijana? Rekla je da je strah samu noćit kad vi bidnete išli da čuvate džeknu. Dobro, reći ću joj da si je tražila. Ako mognem da dobijem adresu Mišovu. Ne znam ti o toj adresi ništa bez Milijane. Hoće Obranova kučka za doktora. Hoće adresu. Hoće u pismo. Dadneš li joj adresu, ubiću te ko pašče. Ne znam što imaš protiv nje. Nemam ništa protiv nje. Samo dalje od moje kuće. Daj Bože, da i u Biograd ne naleti na istu sortu. Ajde, djedo, diktiraj, uzela sam list. Aha. I sad kako da počnem? Oklen da krenem. Prvo da turim. Koju misao da Aha. Piši vako. Ne, no vako. Sine Mišo. Unuče doktore. Cio si na djeda. Svi vele Cipan Cio. Isti si ja. Isti istovjetni. Pljunuti djed. Veli Radonja juče ga sretog i to reče. Veli, oni tvoj unuk isti ti. Okinuta glava. Veli, ličite ko šišarka na šišarku.
od novije stvari ovdje ima jedino da je Milava otelila Vočića Zekonju maršala. Mašala. Ima li još gdje mjesta? Ima. Onda piši. Vrti se ona Obrenova kučka i opet oko kuće ne da oka otvorit. A siguran sam da nijesi imao ništa s njom, a ako si, nek si kojoj kriv. Stižeš li me, Mišure? Stižem, djedo, stižem. Svaka čast. Ajde. Ajde, nastavi dalje. Kad završiš prvi razred za doktora, možeš liječit neke bolesti. Samo nek mi jebe oca Milutin, te ćeš njega. Ne da govno putem proć kudijem se vazda išlo. Kudijem se vazda išlo. U ovu dijeno kudije. To ja, djedo, ponavljam da znam gdje sam stala. Aha. A ja Boga mi mislim, pitaš, pa ko velim. Ajde dalje. Piši dalje. Naturio kamenja, nabaco trnja, pa ti prođe ko moš. Doklen sam stigo? Stigo si kako Milutin ne da putem proći. Ne oca mu jebem. Upiši, tata, kako sad vodu sekam sa vrh sela. Zato što ne smijem ni tražit ovu sa našeg izvora. Upiši to, upiši. Upiši i dodaj. Šiljem ti ovu crkavicu, nek ti se nađe, a ti troši. Nemoj da ti drugi dava. Nemoj da ti drugi dava. To ni slučajno. Onda mu se serem na dobitak. Rekog li mu sve za Boga? Jesi, tata, rekao si sve što si stio, ali nije si upisao koliko mu šilješ. Šilje mu dosta. Vjerujemo ti mi, ali on neće znati koliko mu ko dava. Znaće on tačno koliko mu je ko poslao. Ja bih da se što pitam. Sad razdvojio pare i upisao recimo ovako. Ali još se ne pitaš. Dopiši, Mišure, još. Sve što sam stio, sve sam ti rekao, bez da te pozdravljam. Pa te na kraju pozdravljam. Tvoj djed Miladin i ostali. Na ti ove pare, Mišure, pa ih gurni nekako. Ne može to, djedo, stati. Je li? Ne, Mora nekako. džabe mora kad ne može. Što ste se nagurali svakavi čas? Moga se li omanje? No ih mene da ja probam. Sabi će ih, lijepo sama vidjet ćete. Može ona sad u pismo turit 3 tegle pekmeza. Boga mi, Radosave, ovi put ne može. Razvučit će se kuverat. Ima li će veći kuverata? Ima, tata, jedino u opštinu. Ne šilje mu pismo opština Radosave. Ne šilje mu opština, no Vamilija. Koliko je unutra, svak će misli da je iz opštine. Kako ćemo mu ga poslati? Ima li će kakva kutija? A što će ti kutija? Da turimo pismo u kutiju i upakujemo. Samo pismo u kutiju. Tisnu ćemo još pođešto da popunimo okolo. Ima li će kakva kutija? Lijepo, Sava. Ima li gdje kaka kutija? Šta ćemo turiti još? Oraha ako je koji ostao. Da turimo jedno suvo stegno, nek djelje pomalo. Da turimo, na šta da turimo? Aj ga ti, Radosave, skini stavan. Ne znam, može li stat? Tvoje da ga skineš, a mi ćemo ga nagurat nekako. Dobro. Valja li ovo, djede? Aha, bit će taman.
ti Miladine ovi lokum ako ima dje? Ima, no šta no ima? Evo skorup. Sad ću med. Uveži malo ovo boju, baba. Oću. Uveži. Evo meda. Eto. Stiglo stegno. No mi gamo. Dugačko stegno, ne može stati. Aj ga Radosave, prebi popola načepalo i donesi. Ajde. Djede orah. Pogledaj kako se žute. Baba Pogledaj, čutina, svaki je baba, kodukat. Tako. Prebić stegno, a umalo i prs. Ma ko je nasađivo onu šekiroca mu jebe? Ja. Onda nikome ništa. Mogla sam djetetu malo patišpanja spremiti. Drugi ćeš put. Sad ćemo ovako. Kako? Evo ovako. Ora je na dno. Ajde, sipaj. Da sipam. Hoću li sve? Ne, dosta. Pismo. Pismo Milijana. Pismo na njih. Što ćemo na njih? Na njega je opet oraje. Oraje. Daj, moj. Sad može sve, tako istresu. Lokum sa strane ćemo, lokum, a do njega med. Med, do meda skorup. Ne valja skorup. Ako se jedno prospe i drugo je gotovo. Ne, ovdje, s ove strane. A ozgo ćemo stegno. Stegno, daj. Tako, ne može. Da isturimo po stegna. Daj nož, ajde, pojta. Da istignu. Ne može stati, baba, zar ne vidiš? Polako, tata. Kako je? Po stegna. Tako. Da isturimo, nema druge. Nema druge. Aj ga nosi na tavan. Aj ga vrni na tavan, ajde. Neka ga sad tu, vrnuću ga potlije. Odmah ga vrni kad velim. Ako pide oće još pola minuta, nećemo znati da smo ga imali. Pa neka ga tata sad tu, a neću mu se primicat više no da nije moje. Dobro, ajde, sad uvežite paket. Evo sad ću. Tako. Evo sad ću, no nema konopa. Nema konopa. Lijepo sam, ja za konop nešto pitam. Evo me Radosave, ne znam što ću prije. Samo toliku silu konopa dijevate, Božja silo. Ko da ga jedete? Ne jedemo ga, djede, ga nema. U ovu kuću fali samo ono što treba. A sve drugo imamo. Imali smo, tata, sad nemamo. Kupit ćemo i opet. Ajde, lijepo sama pođi i uzajmi od petka. Veliko u petka, brate. Ajde. Reci, vrnut ćemo, sad nemamo. Ajde. Slušaj, Radosave, dužni smo mu preko 10 kuvera. Dužan je, on meni soli. Soli nam je. Ajde, Fojta. Ne valja, otvaraj. Što? Otvaraj, ne valja. Ma što dobro? Nijesmo mu napisali šta je unutra. Ne tako mi Boga. Otvaraj da mu ozgo turimo pismo što je ozdo. Ništa mi Radosave nemoj gledat. No otvaraj. A ti, Milijana, uzmi drugi list i piši. Dragi sine Mišo, unuče doktore. Bio je on tata i inženjer i advokat. Ne prekidaj me, Radosave, ne znam gdje sam stao. Ne prekidaj me. Zadnji ti put velim. Piši dalje. Svi smo dobro i zdravo, hvala Bogu jedinome, i svi te mnogo pozdravljamo, osobito ja. U ono drugo pismo smo ti sve rekli. I da se otelila Milava, i da je otelila Vočića Zekonju Mašala. Mogli smo mu dati ime Vilonja, no neko reče Zekonja i sad je gotovo. Šiljemo to ovi paket, nek ti se nađe. Ozgo je stegno, ispod njega skorup, med i lokum. Lokum ti šilje osobito baba, oklenjoj ne znam. Da si je juče pitao ima li, rekla bi oklen mi iz guzice. Na dno su oraj, a među njima pismo.
Ako ima ko u sobu bez ti, kad dobiješ ovi paket, pravi se ko da za ovo drugo pismo ništa ne znaš. Pravi se ko da ti za njega nijesam ništa rekao. Znači, ako ima u sobu ko bez ti, o ovom drugom pismu nemoj ni kamenit. Možeš zviždukat, možeš ono prvo preturat tamo, možeš zboriš što god hoćeš, samo nemoj izlazit iz sobe. Tako treba, jer su u ovo drugo pismo pare. Kad ostaneš nasamo, pare obavezno izbroj. Što tata da broji kad ne zna koliko mu je opravljeno? Nek izbroji Radosav, nek Neka, izbroji. neka. Kad damo dođe, sabrat ćemo. Piši dalje. Časti drugove, nemoj da si lav. Nema ti po kome doći. A da, ne ono. Nakon jesi na oca. Sve ti ovo šiljemo po Joksimu koji danas ide u Šavnik. A što ide Šavnicima, ne znam. A što ide Šavnicima, ne znam. Ne, Bogom, on svaki drugi dan ide u Šavnik. Voli dodavati još šta? Turi još ovo. Druga polovina stegna, kojoj se Radosav primako, nije mogla stat, pa ti ga zato nijesmo ni poslali. Nije ga niko ukro i nemoj na to mislit. Jes ga ukro ako fali ova polovina koju ti šiljemo. A ako fali ova koja ostaje ođe, nije niko. Ako se stegno osjeća na sapun, ako čune, to nije od stegna, no od kutije. To nije od stegna, no od kutije. Ne, oklen će biti od stegna. Voli dodavati još šta? Dodaj još. Više ti ništa neću dodavat, a imao bih šta, no aj zdravo, tvoj džed Miladin. Aj sad uvežite. Aj. Daj pismo. Evo, sad ću. Da. Da nije ko šta zaboravio. Da se dobro saberete. Nemoj pošle, tata, da i opet otvaram. Ja. A ko će ga odnijeti Joksimu? Zna se ko će. Pošli, tata. Polako. Joksime! O, Joksime! Evo me, evo. Evo ti ovo pismo pa ga bači na poštu i hvala ti veliko. A gdje ti je to pismo? Nije moglo stati sve u pismo pa smo pismo turili u paket. Bogo mi Ljeposava, ja paket nosit ne mogu. Idem pješke do Šavnika. Nema u njega Joksime 10 kila. Ne mogu ga ja, Miladine, nosit. Ne mogu se šnjin sekat do Šavnika, daleko je. Možeš, vola, da hoćeš, no nećeš. Ma hoću ja, jadan, no je daleko. Uđeš i konje. Kuj ćeš pješimice do Šavnika po ovoj Kostoderini. Iću ja i opet u Šavnik proćutra, pa ako nije itnja... Velika je itnja da je prekjuče poslato. Dijete čeka pare svaki dan. Pa nijeste jamnim pare u paket turili. Ma ne mi, bolano, Ljeposava trtlja. Pare smo turili u pismo. U pismo? Pismo. Bogo mi će ih neku ukras. Vele da se svako otvara. Ovo neće naći. A što? Turili ste i u paket pa ušuškali, ja? Tako ti Boga Joksime, gdje ti radiš?
A što? Oli ti nostavi paket ili nećeš? A ne mogu, Miladine, a big. Daleko je do Šavnika, ima 10 kilometara. Onda je zdravo. Sretni ti put, Joksime. Nemojte što zamjerit. Sačuvaj, Bože. Bože, sačuvaj. Noćas je na mene red da čuvam džek. Stoga i tam. Ajde u zdravlje i nemojte što zamjerit. Pegovna ti otac izira. Ajme. Ajde. Ajde. Šta ćemo sad? Odveži paket. Što? Odveži kad velim. Dobro, dobro, nije ni zavezan. Uzmi ovo pismo ozgo Milijana, pa dopiši. Kaži, djedo, šta? Dopiši, ona pogan od Joksima nešće odnijeti pismo, pa ti ga po njemu nijesmo ni poslali. Samo da znaš za ubuduće kaki je i da znaš da su svi oni uglavnom taki. Tvoj džed Miladin saturi na paket, prima znaš ko, šilje znaš ko. Jesi li napisala? Jesam. Prije nego ga zavežem da upitam je li ko šta zaboravio. Je li ko šta zaboravio da turi? Jesmo li napisali za Boga da čekamo kad će Đekna da umre? Ne da se ja sjećam. Ne, tako mi Boga. Pa pisali smo mu to, tata, prošli put. Pišemo mu o tome, evo, otkad je on pošao u srednju školu. Svejedno valjalo bi dodat, Đekna još nije umrla, a kad će ne znamo. Ne mi, bogomi. Ni mi, niko drugi. Ne zna ni ona, a svaki dan za koluta bi rekao sad će. Neće ona umrijeti dokle on ne dođe. Ne. Nema mu to rašta pisati, tata. On će zateć živu. Svejedno, valjalo bi dodat, kaka je Đekna, još ćeš je zateć živu. Hoću li to napisat? Turi taman tako. I sad ga uvežite. Evo, gotovo je. A sad, ko će ga odnijeti u Šavnik? Dogovorit ćemo se da ga odneseš ti. Što ja? Ko će drugi otac? Moga smo mu otpraviti pismo, ovako Joksim prazan ode. Aj ga obucite, nek se vuče u Šavnik. Ja ću mu peglat košulju, a ti mu lijepo Sava nakremaj cipele. Ti mu, Milijana, nađi one graoraste čarape da bidne kočeljade. Hoću.
Kud li je vezica od ove cipele? Ne mogu je naći. Ovo nekom da pričaš vjerovotine. Njemu svaki put po jednu vezicu neko ukrade. Svaki put. Sve mi je jasno. Ali kud je ova šnolike vezice, pitaj Boga. Mora da mi je tu neće spava. Pa što ću sad? Pa uzmi jednu statelih cipela. A, Velim da uzme jednu s tvojih cipela. Vratit ću, ja se vrnem. da iza šta drugo ideš, dao ti je ne bi. Vazda nešto zaboraviš, vazda. Progore košulju, progore je na leđa. Kudzijevaš, baba, kudzijevaš, znaš li? Nema košulje i ljeba koje ni jesi pregorela. U što bleneš, objasni mi. Slučajno. Da vić. Svaka je moja vaka, svaka. Mene na svaku košulju fale leđa. Da si progorela rukav, mogao sam i spajat, mogao bi god dvije napraviti jednu. Slučajno sam. Obuci je, Radosavi, nema druge. Hoću. Obuci je i ne skidaj kaput. Neću, tata. Kaput nemoj skidati gdje god uđeš. Ako ti bidne teško, ti pritrpi. Neću ga skidat, tata. Kaput je cio, pa ne skidaj. Neću, majko, neću. Nako me ne obale, pa ne otmu. Spuči mu i to dugme ispod grla. Nije slučajno tu. Ne treba ovo, teže mogu disat. Spuči ga, mnogo ti je ljepše. Aj, dobro. Nakremala sam ti cipele, pa ne znam da li da ih oglancam ili ćeš ih nako nositi. Neka ih nako sporiji su. Ne, oglancaj, lijepo sam oglancaj. Da se vaš šavnik za mnom ne obrće. A što bi se obrtali? Zato što se udara od kremanja. Eto što. Evo ti ova kapa te mi je zaviša donio. Samo je paz da ti ne paneđe usput. Eto. Hvala ti, tate, ne treba mi. A što? Zato što bi je morao čuvati grđe novi paket tu. Turi je kad ja kažem. Aj, dobro, gdje? Ajde. Tako. Imaš i u kaput maramu. A što će mi marama? Da si imaš sušto iseknut. Pa ne treba, majko. Ako mi dođe da se iseknem, ja ću neđe gdje ne vidi niko. Milijana, jesi li mu zavezala cipele ili ću ja? Evo ja. Samo pazi, nemoj na mrtvi čvor. Da mogu noge usput da odmorim. Prošli put si mi ih ti, majko, vezala. Nijesam mogao, niti izut, niti obut. Bio sam ko sputan. Ajde. Eto si se unačinio, ličiš na čeljade. Spušti to lijevo rame. Ovo, tako, sad si potaman. No da ja viđu. Evo. Ljepota. Još ovo i aj zdravo. Evo ti paket i sretan ti put. I vama ostanak. Ajde u zdravlje. Ajde ime Boga. Kupi mi što goj. Mišure, hoću vala, tebe ću kupiti čibuka i lizalica. Kad dođeš u šavnik, pozdravi mi Obrada i Joza. Hoću, tata, no ne znam hoću li ih sres. Ako ih sreteš, ti ih pozdravi, ako ne, nikome ništa. Dobro. Aj sad, radi se. Ajde, nemoj trajat. I kad odeš u šavnik, ne umiješ se vrnut. Zadžežiš pre svaku prodavnicu dok ne pane mrak. Okren, tata, pre svaku kad ih u šavnik ima samo dvije. Ne znam koliko ih je, ali znam da ih povazan obilaziš. Odog ja. Ajde, sretniji ti put. I vama ostanak. Ajde, i pripazi se dobro. Ajde, sa srećan. Hoću. Ajde, sretan ti put. Radosav. Šta je? Šah ti ti. Ajde. Ako te napošto nisa grajilo, vidne pito šta smo turili u paket. Reci, ispekla majka djetetu kolača, pa turila ga. Pare, nemoj pominjati da grda nijesi. Neću. Čuj, Radosav. Šta je sad? Ako vidnu pitali šta smo turili još, reci, sačuvala baba lokuma kad smo turili. O parama. Neću. Tata, ja ću reći ovako, turila baba lokum i jednu teglu skorupa. Taman tako. Dobro. Radosav. Šta ćeš i opet?
med pomenut, a pare ko da ništa ne znaš. Sve možeš pomenut, nikako. Neću. Inače oni naprosto svaki paket prebišću. Dobro. Ja. Idem. Radosav. Što Jesi li ćeš ja? upamtio? No jesam. Para u njega nema. Dobro. E sad pojitaj, ali se brzo vrni. Odog ja. Ajde, Nemoj me mora. više zivkati. Ajde, moram. Radosave! O, Radosave! Tu me pritekni tu malo. Tata. Evo ga ovi i opet. On kad ide u Šavnik, svaku kuću po 3 put obiđe. Taman ko bumbar. Neka čuli uši kod Sad, vizac. kad sam bio kod Periše da pijem kavu, E, pade mi nom da sam onomad uzeo pismo za vas. Pa se pripovrnu. a od koga je? Od sina ti. Što piše? Ništa. Koji obično sve me pozdravlja. I opet si ga otvarao. Ovo nijesam stio obrazami. No mi zape zagranu te se razbuči. Jesam li ti rekao, Joksime, da ih više ne otvaraš? Zakači. Ma ovo puče na jedan grab. Krivni jesam, koliko jesi li ti. Ajde uzdravlje. Koliko je grabova i klenova usput, svaki tebe gađe. Mišure! O, Mišure! Pojta. Ajde, majko. Šta li piše za Boga? Šta goj piše, dobro je, strah me kad ne piše. Dragi moj, ja sam dobro i zdravo. Sad će ispiti pa učim po cijel dan. Laže Bogo mi. Aj, prekini još jednom ako smiješ. Aj. Učim po cijel dan. Čuješ? Uči, Radosave, uči. Pa vidjet ćemo, tata, šta piše do kraja. Obimno je gradivo pa se mora. Mora. Ne bi onda ne mora, slobodno. Aj, Radosave, u Šavnik. Aj, Radosave, mrš Šavnicima. Što? Ništa, smjesta u Šavnik. Zavezat ću, tata, više neću ni jednu prozboricu. Progovoriš li, još jednu vidjet ćemo. Dobro. Znam da tata misli da ne uči. Nije mi na um palo, no eto, sam si izdo. A na koga li ovi naš Radosav baba liči, znaš li? Ne, nako da gatam. Čitaj, Milijana. A učim, zato ste me i poslali amo. Prijavio sam 4 ispita. Zašto li ih je prijavio da mi je znat? Pa se nadam da ću sva 4 položit. Kako ste svi vi? Dobro. Dobro. Kako je džed? Koje su mi godine, dobro sam. Je li umrla džekna? Nije moj Mišo, nije. Đavo će znat. Znam da odvajate od usta da meni šiljete. Pametan li je, Bože mi. Tata, mogu li samo 2? Drugi ćeš put. Nastavi, Mišure. Znam da svi mislite kako sam. Imam li šta jesti, je li mi teško? Pametan li je, Bože. Piše ko da veze. Imamo po kome doći. Nastavi, Mišure. A znajte da i ja mislim na vas. Kupio sam džedu novu lulu. Hvala ti. Počeo podmićivat. Rekao li ti da ne progovaraš? Reče Bogo. A što progovori? Za ove se nijesam pitao, tata. Aj dalje, Mišure. Kupio sam džedu novu lulu. Je li častiti? Jes. Ko moje dijete, i lani mi je kupio jednu. Babi Maramu. Hvala ti, iđe čuo, iđe ne čuo. Hvala ti, nijesi trebao. Milijani košulju, majki sapun i kilo kocke. Gdje nađe kocke, blago majki, u punu kuću. A za tatu mi je prifalilo para. Prifalilo, slobodno. Uzobi da nije prifalilo. Mene ništa. Mogo je, vala, šta bilo, mogo je, vala, no nije stio. I lani, isto tako, ništa mi nije donio. Uzobi da je mogao. Na mene vaza nestane i prifali. Ne znam je li vam momčilo prenio da sam bio kod Ljubiše. Ne on. Reka je da neće više ići kod Ljubiše. Lijepo su me dočekali. Taman su vele bili ručali. Lažu pogani. Dočekali su ga taman kao i prošle godine. Još nije svrnuo, a da nijesu ručali. Čitaj, jesu li ga što nudili? Pa sam malo posjedio i otišao. Bezi šta? Toliko za ovaj put.
Sve vas puno voli i pozdravlja, vaš Mišo. Od Boga ti Boga zdrav. Umiješ li ti, Radosave, otvoriti amrelu kad pada kiš? Pa ne mogu od ovoga paketa to. Ne. Moj Radosave, moj Radosave. Ajde, Milijana, ima li još šta? A ima još nekoliko riječi, no ih ne razaznaje. Bogom je to ono najvažnije. Tu ni on nešto smandrljao, pa će pošle biti da nam je rekao i pisao, a mi ne umjeli pročitati. No, Milijana, da ja vidim. A što taj kad ti ne umiješ čitati? A jesam li rekao da umijem? A ne ti. Pokaži, Milijana, gdje je to? Evo ovo ođe. To? Evo. To nije ništa. Vi kako god hoćete, a ja vi velim da je to glavno. Eto, kad god hoće da nešto smandrlja i preskoči, on zabrza. Tako je prije 5-6 godina javio da je slomio nogu i prebio je. Probaj ti, Mišure, može li i jednu odgonetut, molim te. Dovešću jednog druga da bude kod nas. Cimerismo. Aha, čuli djede što su? Ne ja imena mi Božijeg. Ponovi, Milijana. Dovešću jednog druga da bude kod nas. Cimerismo. Aha, a vamo kupio djedu Lulu, a će nađe samo cukar u kocku. Nijesi ti to, Milijana, dobro pročitala. Jesam djedo, svako kako treba. Cimeri, djede, cimeri moj djede, čuli cimeri? Nije. Bucaj, Milijana, pakojec, da uturimo ono moje prvo pismo. Nije mi jasno šta su. Mene je jasno, niko i ništa. Niko i ništa, sve to šta su. Taman pomisliš da imaš unuka doktora kad ono cimer. Pa tako su se kod Raka zadugo falili da im Milivoje radi na recepciju. Čuli na recepciju bi reka da je na mjesec. I opet mi nije jasno. Cimeri, djedo, cimeri su. Ama ni jedan od njih nije studenac, tata. Pa ti sad vidi koja govna mogu biti. Ako mi je išta jasno. Djedo, to su ti drugovi što stanuju u istu sobu. To ti je prošle godine bio onaj te ga je dovodio. Ne laži, Mišure. Ama ne lažim, oči mi. Tako mi je Mišo rekao. Ama ne laži, Milijana, nemoj da te ja... Radosave, priđi, Radosave, trebaš mi. Što? Kad priđeš, bit će ti sve jasno. Jesam kriv, tajo, svega mi. Kad nam Mišo piše vamo, da mu nešto šiljemo tamo, znam da nema slova ispod 10 centi, pa me prosto uvatio srag. Aj, vuci se u šanik, Radosav. Oći. Vuci se. Ajde, ajde, u zdravlje. U zdravlje. Evo, dade mi ga Marko Perov za vas. Vidi, Markica, što je lijepa. Šta veliš? Mišo, vaš Mišo pisao. A šta je ovo u isti dan 2 pisma? Da mu se nije što desilo, kukala mu jatka. Sluti, ne sluti. Mišure, evo pismo od Miša. Mišo pisao. Otpečati, Milijana, pa polako čitaj. Dragi moji, javljam vam se iz Mihena. Okle to. Reče. Piše iz Mihena. Čuj iz Mihena. Ču. Sa onim drugom što sam ga dovodio prošle godine sam otišao u Mihena 6 mjeseci. Ako se snađemo, ostaćemo i godinu dana. Ako nam posao krene, možda i više. Kako ste svi vi? Čuj, cimer. Vidi, Milijana, kad je pisao to pismo. Ovo pismo od prije 10 dana. A ono što nam ga je Joksin donio. Koja je ovo godina? Ova. Koja? Ne znam, Bogo mi sad ni kako se zove. Ovo pismo je iz prošle godine. Odlani. Držao ga Joksin godinu dana. Bogani paše.
A piše li šta još u to novo? A piše. Pa čitaj šta piše. Sve vas puno voli i pozdravlja vaš Mišo iz Mihena. Ima li tu kakva adresa da mu pošljemo ovi paket? Ima li tu kakva adresa da mu se javimo? Ima li tu kakva adresa? Nema. Kada je beskućnik. Kuku mene danas za njim. A zborio sam ja za ludu. Lajo stalno da on ne uči, a ti ga lijepo sama braniš. E pa eto ti ga sad, pa ga ti traži po svijetu. I opet sam ja kriva. Radosave, Oj. uzjaši konja i pravac Minken. Čemu je sad taj Minken? Oca mu u vrh guzice jebem.